kada su psi goniče u pitanju, zapravo i svi psi, ipak imamo pse koji ranije stasavaju i pse koji kasnije stasavaju. Goniče su psi koji manje više ranije stasavaju, žive u principu, ako u nekim idealnim uslovima mogu da dožive 15-16 godina. Od mene su goniči najduže živjeli 14 godina. Imao sam dva mužjaka koji su dogorili do 14 godina i onda su uginuli u 14. godini. Neke preporuke su da se ženke i da se mužjaci ne pripuštaju na parenje pre punih 14 mjeseci, a ženke pre 18. Zato što se smatra da su pre tog perioda suviše mladi, nedovoljno formirani, da treba da se isformiraju i to je otprilike ta priča kada su oni u pitanju. Može da bude jedno, dva, pa do devet. Ja sam imao najviše devet štenadi u leglu. Šta je tu jako bitno? Jako bitno je kada se pristupa parenju, da se dobro povede računa o roditeljima. Ali ne bukvalno samo ocu i majci, nego da se dobro, da odgajivač mora koji odvodi ženku kod priplodnjaka, ne samo što da vidi priplodnjaka kao priplodnjaka, nego da mu vidi i oca, i majku, i babu, i dedu, da vidi ako je priplodnjak već ranije pario ženke, da pogleda štenad iz tih kombinacija. Ono što mi kočkari, ljubitelji pasa, volimo da kažemo dobro leglo prave kilometri. Šta to znači? To znači sednete u auto, napunite auto benzinom i onda obiđete par odgajivačnica i vidite šta gdje ima i što više prođete kilometara i što više obiđete odgajivačnica, veće su šanse da ubodete pravog mužjaka, pravog priplodnjaka za parenje. Sad, kod tih parenja moguće su različite situacije. Znači, na idealno je kad je sve idealno, znači i kada sve to prođe manje više bez problema, vi dovedete ženku, kolega pusti mužjaka, mužjak upari ženku, svi zadovoljni, idemo kući. Međutim, moguće su varijante kada naprosto iz gomile nekih razloga ženka ne želi da pusti tog priplodnjaka. Tog momenta u pomoć priskaču veterinari i vrši se veštačka oplodnja, mužjaku se uzme sperma, ženka se oplodi i posle tog, ako sve bude kako treba, za nekih 63 dana imamo male bucmaste goniče na ovom belom svetu. Šta je jako bitno u tom samom procesu graviditeta? Bitno je da ženka ima urednu, ujednačenu ishranu. Uopšte pre parenja je dobro da ženka bude očišćena od crnih parazita, da bude odgovarajućim vakcinama tretirana i da bukvalno, znači, zdrava, kao zdrava jedinka uđe u priplod. Podbroja, znači, to je protiv besnila, onda je to viševalentna vakcina protiv štenečaka, mačje kuge, parvoviroze. Isto tako protiv ektoparazita imamo ove frontline ampule koje se stave na koren vrata, na greben se stave kako bi se pas zaštitio od buva i krpelja. Inače, da ovaj moj ljubimac ima buve i krpelja, ne bih mogao ovako da ga mazim. I kao takva jedinka, znači, ulazi u priplod. Kad krene graviditet, tada je jako bitno da hrana bude izbalansirana, bude bogata proteinima, pre svega pas je karnivora i jede meso, ali osim tog potrebno su, znači, i biljna vlakna i zbog varenja i zbog uopšte balansa u ishrani. Prilikom graviditeta najbolje da ženka bude slobodno puštena, ako je to moguće, u dvorištu, da ne bude izložena stresovima, jer sve to utiče na potomstvo i na moguće probleme. Otprilike negde od 61. do 68. dana od parenja se očekuju mladi. Evo, hoće da se mazi.
rešio da se mazi. I ukoliko se u tom periodu ženka ne ošteni, imat ćemo problem. To je više nego sigurno i tog momenta veterinari priskaču u pomoć, radi se carski rez. Ali, u principu, goniči su relativno zdrava rasa pasa, otporni su i u principu nema nekih posebnih problema. Treba izbjegavati parenje starijih ženki, u principu treba pariti ženke. Pa treba u principu pariti ženke u starosti od nekih 2 godine do 6-7. Već posle 7. godine, ne kažem da ne može da se pari daleko od toga. Znači, ja sam imao ženku koja se bez problema okotila u 10. godini. Ali isto tako je bilo i problema kada sam pario neke ženke koje su imale 8-9 godina, pa je morali da se rade carski rezovi i tome slično.